Bilo je božićno veče. Jadni mali Mirko, koga je očuh isterao iz kuće, sada je umorno lutao kroz sneg. Njegov iskrpljeni kaput je bio mokar od istopljenog snega. Njegove cipele su se rašile po šavovima, tako da su i njegove noge bile mokre i ukočene od hladnoće. Njegova tanka kapa, navučena preko ušiju, imala je veliku rupu i kroz nju je ulazio ledeni vetar. Noć je padala i sve veća tama je padala na dečaka beskućnika dok je tužan i usamljen hodao svojim putem. Kada bih samo mogao da pronađem neko sklonište, neko mesto gde bih mogao da se ugrejem, razmišljao je. Kada bi mi neko dao malo hrane da pojedem, nešto toplo da popijem. Došavši do ivice šume, ugledao je jedno malo selo smešteno u dolini. Na glavnoj ulici bilo je nekoliko velikih, lepih kuća. Svetla su već treperila u prozorima, a dim iz odžaka se krivudavo uzdizao u nebo. Nova nada se rodila u srcu maloga Mirka. Ovde ima toliko mnogo lepih kuća, sigurno će naći nekoga ko će se pobrinuti za njega. Ubrzao je korak, siguran da će njegovim nevoljama doći kraj. Uskoro je došao do vrata jedne velike lepe kuće. Svetla su blistala u svim prozorima, a nad vratima je gorelo jedno veliko, lepo svetlo. Pomislio je, u ovako lepoj kući sigurno žive bogati ljudi i sigurno će biti srećni da pomognu jednom siromašnom, gladnom malom dečaku. Veoma hrabro je došao do vrata, stao na prste da dohvati zvono na vratima. I pošto je pritisnuo zvono, nastala je takva buka da se uplašio. Ali još više se uplašio kada su se velika hrastova vrata naglo otvorila, jedan veliki čovek obučen u lepu, plavu i zlatnu uniformu izašao i pogledao u njega. "Jesi li ti zvonio?" upitao je grubo vratar, mršteći se. "Da," promucao je Mirko, "veoma mi je hladno i gladan sam, pa sam mislio..." "Ovo je božićno veče," odbrusio je vratar, "i kuća nam je puna gostiju. Žao mi je, ali nemam vremena da se zadržavam sa tobom. Laku noć." I vrata su se zatvorila. Rekao je Mirko sam u sebi, "nisam ni mislio da će mi neko tako zalupiti vrata pred nosom, ali možda su ovde stvarno zauzeti. Moram da pokušam negde drugde." Iz sledeće kuće su se čuli zvuci muzike i smeha. "Ovi ljudi su prijateljski raspoloženi," rekao u sebi i tiho pokucao na vrat. Ali unutra je bilo toliko mnogo buke da je morao ponovo da zakuca i opet i sve jače. Konačno su se vrata otvorila i jedan mladić koji imao jednu smešnu kapu na glavi je pogledao u njega. "Izvinite," rekao je Mirko, "ali mislio sam da biste..." "Žao mi je," viknuo veseli mladić, "ali mi se sada zabavljamo i ne mogu da prekinem." "Ali molim vas, molio je Mirko. "Žao mi je, laku noć," viknuo je mladić i tres, vrata su se zalupila. Veoma razočaran, Mirko je otišao do sledeće kuće. Ali ljudi u njoj su toliko mnogo galamili da ga nisu ni čuli, bez obzira što je glasno kucao i vikao. U sledećoj kući je jedan narogušeni stari čovek pogledao sa jednog prozora na spratu i rekao mu da ide kući da ne smeta. Da ide kući. Zamislite. U sledećoj kući su mu rekli da dođe sutra, možda će mu tada pomoći. Ali njemu je sada bila potrebna pomoć. I tako, idući od kuće do kuće kroz celo selo, tražio je sklonište, hranu, ali ih nije nalazio. Bez nade i slomljenog srca lutao je kroz noć, ostavljajući za sobom svetla lepih kuća. Osjećao je kao da bi mogao da legne dole i da umre u snegu. Bio je umoran, gladan i obeshrabren. U
upravo tada je video da prolazi pored jedne male, napola srušene kolibe koja je bila toliko mračna i neupadljiva. Kroz jedan prozor je dopiralo jedno svetlo. Mirko je zastao i pitao se šta da radi. Da li da zakuca? Ali kakva bi bila korist od toga? Kada mu oni ljudi u lepim kućama koji su imali dovoljno novca da prave proslave nisu pomogli. Kako bi neko u ovakvoj kući to mogao da uradi? Ne vredi. Bolje da ih ne uznemirava. Bolje da pođe i umre u šumi. Tada je ponovo razmislio. Kada je već zakucao na toliko kuća, a zašto da ne pokuša i ovde? Pošao je uz snežno pokrivenu stazu i zakucao na vrata. Jedan trenutak kasnije vrata su se polako otvorila i izvirila je jedna stara žena. O, da li me to oči varaju, uzviknula je. Šta ti radiš napolju na toj hladnoći i ovako kasno? Molim vas, počeo je Mirko, ali pre nego je mogao da kaže bilo šta drugo, baka je širom otvorila vrata i uvukla ga unutra. Jadno malo dete, govorila je, izgledaš promrzlo i tako gladno i skroz si mokar. Sačekaj malo dok prođaram vatru i stavim čajnik. Mirko je gledao oko sebe i video je da je koliba skoro prazna i nije bilo ni tepiha na podu. Svetlost koju je video dolazila je od jedne usamljene sveće na stolu. Ali nije imao vremena da vidi ništa drugo, jer mu je ljubazna starica pomogla da skine mokru odeću i umotala ga u suvo ćebe. Stavila ga je da sedne za sto gde se već nalazio tanjir tople supe, a onda se vratila da ponovo naloži vatru. Dragi moji drugari, čak i kada imate malo, a to podelite sa nekim koji je u nevolji, bit ćete veoma srećni.